Bože moj, zašto si me ostavio? Daleko su od spasenja reči moga ridanja. Bože moj, vapijem danju, a ti ne odgovaraš. I noću, ali nema mi počinka. Ti si sveti koji caruje među hvalama Izraelovim. U tebe su se naši praoci uzdali se i ti ih izbavio. Vapili su k tebi i spasavali se. U tebe se uzdali i nisu se postideli. A ja sam crv, a ne čovek. Ljudi me vređaju, narod prezire. Svi koji me vide ismevaju me, rugaju mi se i odmahuju glavom. U Gospoda se uzda, neka ga Gospod spase. Neka ga izbavi ako mu je omilio. A ti si me izveo iz majčine utrobe, ispunio me uzdanjem već na grudima majke. Na tebe se od majčine utrobe oslanjam. Ti si Bog moj, još otkad sam joj u trbuhu bio. Ne budi daleko od mene, jer nevolja je blizu, a nikoga da pomogne. Mnogi bikovi me opkoliše, snažni bikovi bašanski okružuju me. Usta su razjapili na mene lavovi, što plen razdiru i riču. Kao voda se izlivam, sve mi se kosti iščašile. Srce mi kao vosak, u meni se istopilo. Grlo mi se osušilo kao sud grnčarski, jezik za nepce zalepio. U smrtni prah si me položio. Psi me opkoliše, čopor zlikovaca oko mene kruži. Ruke i noge mi probodoše, sve kosti svoje prebrojati mogu. Gledaju me i likuju. Moju odeću razdeliše među sobom i baciše kocku za moje odelo. Ali ti, Gospode, ne budi daleko od mene. Snago moja, u pomoć mi pohitaj. Dušu mi izbavi od mača, život dragoceni od psećih šapa. Spasi me iz lavljih usta, usliši me pred rogovima bivoljim. Objavit ću tvoje ime svojoj braći, usred skupa ću te hvaliti. Hvalite Gospoda, vi koji ga se bojite. Slavite ga, svi potomci Jakovljevi. Plašite ga se, svi potomci Izraelovi. Jer on nije prezreo patnje nevoljnikove, ni gnušao ih se. Nije sakrio svoje lice od njega, nego ga je čuo kad je zavapio. Od tebe su moje hvale na velikom skupu. Pred onima koji te se boje, izvršit ću svoje zavete. Krotki će jesti i nasjetiti se. Hvalit će Gospoda oni koji ga traže. Živeli doveka. Sjetit će se Gospoda svi krajevi zemlje i vratiti mu se. Poklonit će se pred njim sve porodice nezabožačke. Jer carska vlast pripada Gospodu, on vlada nad narodima. Ješće i klanjati mu se svi ljudi u snazi. Na kolena će pred njim pasti svi koji u smrtni prah silaze, koji svoju dušu ne mogu da sačuvaju u životu. Potomstvo će mu služiti. O Gospodu će pričati sljedećem pokolenju i njegovu pravednost objavljivati narodu još nerođenom. Ovako je učinio Gospod,